Prema rečima pomoćnika direktora za zdravstvo Kliničkog centra Vojvodine Vesne Turkulova, ova donacija stigla je u pravi čas, jer porodilište nema dovoljan broj klima uređaja, te će i ova tri u mnogome olakšati boravak i porodilja i beba. Svi znamo da na visoke spoljne temperature ne možemo da utičemo, ali možemo na poboljšanje mikroklimatskih uslova. Porodilje i novorođenčad su naročito osetljiva kategorija na visoke spoljne temperature, a pogotovo bebe koje zbog nezdravosti svog sistema za termoregulaciju veoma teško podnose visoke temperature. Ono što je takođe veoma važno i veliki broj aparata medicinske opreme koje se koriste u lečenju porodilja i beba je osetljiva na visoke spoljne temperature i ne mogu da rade u takvim uslovima. Mi smo ustanova tercijalnog tipa koja pokriva celu Vojvodinu. Dnevno se rodi preko 20 beba, godišnje blizu 7000 dece. U ime sve dece koja se rode, njihovih majki, zaposlenih i u svoje lično ime, ja se zahvaljujem Blic fondaciji. Andreja Radin i Tatjana Golubović novopečene su majke dva dečaka, Relje i Vukote. Ne žele se na uslovi u Betani, ali smatraju da bi sa klimama bilo lakše i njima, i bebama, i osoblju. Jeste, toplo je. Značilo bi možda ne baš u ovoj prostoriji, obzirom da smo tu sa bebama, ali indirektno možda neka klima. Porodila sam se nešto posle 6 časova, svakako da je vrlo toplo, svakako da bi nam prijala klima. Kako mamama, verujem, isto tako i osoblju koje ovde obavlja vrlo plemenit posao. Ovo je inače drugi put u relativno kratkom periodu da Blic fondacija dolazi baš u novosadsko porodilište. Betanija je 8. po redu koje je dobilo klima uređaje. U narednih 20 dana mi ćemo obezbediti klime uređaje za 24 porodilišta, a novosadsko porodilište je 8. po redu koje je danas dobilo 3 klima uređaja. Tri klima uređaja biće postavljena u hodniku neonatologije. Podsetimo, akciju Blis fondacije podržalo je Ministarstvo zdravlja, a klime je donirala firma Elcom Trade iz Beograda.